Dobar dan, gospodine Vučiniću. Dobar dan. Šta se novo događa u ovoj našoj napaćenoj Srbiji, a i šire? Pa ja mislim da kad gledaš šta se sve događa, nema tu nekih, ne znam koliko velikih novosti, već nego nam se kao u istoriji sve ponavlja. Ide u krug. Nije bar u zadnjih nedelju dve dana. Ali ono što je meni nešto palo na pamet, eto tako, a to je koliko šta mene ovako pogađa svakodnevno, a to je što bi ja taj izraz stvarno nikad ne koristim, ali koristi se ovde, vređanje inteligencije, a ja bi rekao onako starinski, kako smo mi to govorili, da te neko pravi budalom. I to nam se dešava po meni, u stvari ja tako osjećam da me neko pravi budalom, ne znam za ostalih, na dnevnoj bazi. Znači svaki dan imamo neku vest iz koje ja čitam, shvatam da me neko kao čitaoca ili kao gledaoca pravi budalom. Sad, hteo bih da to kažem na nekim primjerima, jednim malo starijim, a jednim od juče, prekjuče. I onda u stvari ja sam sebe pitam kad čujem tako neku vest ili na, znači to možeš da nađeš svuda, ali najčešće na ovim medijima koji su proglašeni od Twittera da su, jel tako, bliski sa vladom Srbije. Tako ja tu najveći biser koji ja ovako pamtim da je pre 6-7 meseci izašla cela naslovna strana u boji, onako sa ogromnim likom, onako Đilasa u najružnijem stanju, onda kako je porio usta ili tako nešto, i naslov je preko cele strane: Đilas pravi vakcine koje od ljudi prave zombije. To je sad naslov na naslovnoj strani. I sad uzmeš onako, razmišljaš, pazi, kako on sada pravi vakcine, ajde sad analiziraš vest, odakle je. Onda kako, ko će da prima te vakcine, pazi, pa kako će ti ljudi da postaju zombiji? Znači, to je jedna vrhunska budalaština, onako čak da se zamisliš koju je maštu imao onaj radnik tamo koji treba to da smišlja za naslovne strane, da se toga seti. Znači, Đilas je smislio vakcinu od koje ljudi postaju zombi. Pazi, naravno, znamo se nas dvojica i znaju nas i slušalci, ja ni najmanje simpatije nemam prema Đilasu i njegovoj političkom radu, ni najmanje, pravo da ti kažem, ali opet je vest taka da se ti zapitaš, a kod koga će to da prođe? Kod koga, da li ima ljudi koji će sada stvarno pomisliti, ja Đilas pravi vakcinu, da ćemo postanemo zombi? Izvini, ja sam se uvatio za taj primer, lakše da se uvati za primer. I onda razmišljaš i onda se setiš da je bilo negde u politici, čak negde je bilo objavljeno da je, ne znam, neki državni institut izjavio da je više od 50% ljudi u Srbiji tehnički nepismeno. Tehnički nepismeno. Znači, ima ih valjda jedan procenat potpuno nepismenih imamo, a jedan, znači, ogroman procenat tehničkih nepismenih ljudi kod kojih verovatno ovo može čak i da prođe. Znači, ta neverovatna stvar. Druga sada slična stvar, sad uzmemo ovo svežije, ovo je pre dva dana, tri. Ja gledam slučajno, da se ovako opravdam, na 5 minuta srećnu televiziju, kad tamo Marić ima 3-4 dežurna analitičara od Crnoj Gori. To su oni koji hvale, ne znam, kako se zove, Srpski front ili dole i ovog Mandića, tu ekipu, a napljuvavaju sve ostale i tako malo uzdižu, ne znam, Srbe, ne znam samo ko je tamo iz Crne Gore. I onda Marić sasvim ozbiljno ovako kaže svoju teoriju zašto na Cetinju mrze Porfirija. Pazi, mrze ga na Porfirija na Cetinju. Sada čuješ, možda nisi to znao, Marić šta kaže: na Cetinju mrze Porfirija zato što oni na Cetinju proizvode marihuanu. Pazi, a pošto je Porfirije lečio narkomane tamo u manastiru nekom u Vojvodini, ne znam gde, Ovilji i tako dalje, onda, pazi, njima kvari posao Porfirije, je leči ove narkomane, pa oni lošije će da prodaju
ovu marihuanu. Pazi, ti računaj da ovih što duvaju marihuanu ima pola miliona u Srbiji, a pet je bilo ovih koje je lečio porfirije, znaš. Tako da je to glupa stopit i onda pomisliš ovaj, a ko će to da povore? To će da povore jedno polovina ovaj gledaoca, a ovaj to zna, pazi, ovaj Čmarić to zna i on je sada smislio, sad ćemo ljudima mi da lupimo ovo, znači i onda znači onaj polupismeni svata da su ovi sa Cetinja narkoma, prodavci marihuane, a Porfir je borac protiv toga i onda to je ta, sad ta cela stvar. I evo sada samo treći primer koji će tebi da bude ovako najdrži, a i to je meni ovako jedan od najbitnijih događaja u zadnjih 7 dana, meni lično, a to je da je zvanično za divno čudo objavio je, čini mi se, Tanjuk, vest, pa su onda svi premneli da je, ajde ti meni pomozi, kako se zove ambulanta negde, ja mislim da je to onaj kod Prokuplja u onoj ambulanti Žitno polje ili kako se zove, gde su dva doktora umrli od korone zvanično, a oba doktora bila revakcinisana. I to doktor, jedna 61, druga 65 godinu pred penziju, dva doktora u domu zdravlja revakcinisana i umrla od korone. I onda u toj vesti prvo imaš opet jednu vest koja, ovo što kažem, pravi nas budale, a to je da je lokalna tamo neka doktorka iz Prokuplja izjavila da su, pazi sad, ovi su umrli zato što na vreme nisu primetili kao ove simptome korone, pa se nisu javili. Zamisli doktor, pazi, ajde sad neko drugi, nego doktor kome je to profesija, pazi sad, nije primetio simptome pa su umrli. A meni je tu opet zbog još dve stvari ova vez značajna. Prvo, ne znam da li ti znaš, sad možeš da nađeš, ja sam čak to išao da proverim, napišeš niko nije umro od korone koji je vakcinisan, na primer, i nađeš da su takvi naslovi bili u našim novinama. Politika i tako dalje. Znači, oni su tad izjavili ovi da među ovim umrlima ni jedan, pazi, ni jedan kao nije vakcinisan. Sad imaš dvojicu u kojoj su umrli, pazi, znači ono izgleda ranije, pazi, više ne važi. A drugo što je isto jako zanimljivo, da su pojedini mediji, ja mogu da ti garantujem za jedan, nisam to ja sad pratio, nisam ja istraživački novinar, ali na primjer Blic, koji je kao relativno popularan, on je preneo isto ovu Tanjugovu vest, samo što je odatle izbacio iz vesti da su ova dvojica bili revakcinisani. Izbacio, znači cenzura da se ne sazna da su ovi bili revakcinisani. Sad u vezi s tim, kad sam sad krenuo na tu stranu, isto ja sad počinjem da verujem na pojedinim ovim YouTube kanalima, ti si mogao da nađeš ove naše mislioce i naučnike koji kažu da smo mi Srbi narod, eto ja mislim Nestorović je govorio to, da smo poreklo sa Marsa, pazi Marsa, onda si imao da smo mi narod specijalno genetski bolji od bilo kog na svetu i najstariji, e sad izgleda da je to i tačno, da ti kažem nešto, ja sam ima dokaz, a dokaz je da smo mi otprilike 50% zvanično vakcinisani, što je manje više ista cifra i po Evropi, oni su čak vakcinisani malo više. I sad, u Nemačkoj, pazi, u Nemačkoj i Francuskoj ti imaš sada njihove statistike da su među novo zaraženima otprilike pola vakcinisani, a pola nisu. Znači, pola-pola. Znači, među zaraženima ti je isti odnos kao i, kažem ovako, i među nezaraženima i među zaraženima, znači ima ih otprilike isti je procenat. E, ali mi, pošto smo poreklom sa Marsa najverovatnije, razumeš, kod nas je drugarica koja je neka direktorka u ovoj novoj COVID bolnici izjavila da je jedan dan tamo bilo novih 180 primljeno sa virusom, a da ni jedan nije vakcinisan. Ni jedan, svi su nevakcinisani. I znači mi smo stvarno jedan čudan narod, verovatno genetski neverovatan narod, da kod nas ta vakcina potpuno štiti, a kod ovih zapadnjaka ne štiti.
Vrlo zanimljivo. Ja ne znam kako ti to možeš da tumačiš, da kod nas, pazi, rekla je žena, 184 su bili novozaraženi, ni jedan vakcinisan. U svim evropskim zemljama ih ima. Znači, kako bi ti to protumačio? Da je vest da je doktor jedan, sada ne lupim koja je klinika u pitanju, znači načelnik klinike rekao da i to u mainstream mediju, znači da su mu više od polovine zaraženih vakcinisani. Znači, čovjek je priznao javno, a sve što kolegini su ta izjavljuje, mislim, pazi, ti kad si na položaju, naravno da moraš da slušaš i da radiš ono što se kaže, nije ono što uvijek istina, znaš. Tako da, propada jednostavno, ja vidim da smo mi na dnu evropske lestvice po broju vakcinisanih, tamo donja trećina, negde na 100 stanovnika dvoje novih ima želju da se vakciniše. Što se vakcinisalo? Vakcinisalo se, prošli su odmor i tako dalje. E sad idemo u novu priču, sad su, vidiš, pustili su školu i sad je fora da, znači, ako se u nekom odelenju pojavi, ne znam, slučaj, onda se ide u tu neku izolaciju i tako dalje, i tako dalje, onda će jedan po jednom zatvarati ta odelenja, pretpostavljamo, znači, najverovatnije. I onda će da bude, eto, gledaj koliko dece zaraženo ludilo da bi se ispunila ta agenda da se vakcinišu deca od 12 do 15-16 godina. Ja bih dodao bi opet jednu, kad ja volim da dodam neku zanimljivost koju imam iz prve ruke, znaš, da se ne oslanjamo na ove medije koji, ko što vidiš, tu je, ajde, pitanje koje nekom je verovati, nekom nije. Ali moj sin koji živi u zapadnoj Evropi neće da se vakciniša. Nije vakcinisan, ima 27-8 godina, nije vakcinisan. I onda je sada imao neku proslavu sa ovim nekim studentima tamo i u Francuskoj. I njih desetak su otišli u neku kafanu da popiju, da proslave neki, ajde, tamo završetak godine, što je bio, ili početak, sve jedno. I ja ga pitam, je li, kako si prošao, tako, kako si uspio da uđeš na tu proslavu kad nisi vakcinisan? On kaže, slušaj, kaže, ovde, kaže, samo uzmeš od nekog ortaka tu potvrdu, razumeš, i imaš je na telefonu i ovi u ovim kafićima i ovome, to je niko, on te pogleda onako i pusti, znaš. I on je, i njemu je jasno da si ti i sa nekim falsifikovim, nego hoću da kažem, on mi objašnjava da je tamo u stvari taj jedan, kako bi rekao, inteligentni i tihi bojkot tih mera na taj način što oni ljudi koji proveravaju to puštaju masovno. I onda, znaš, s jedne strane oni pričaju, znaš, ne može da se uđe ovde, onde bez potvrde, a s druge strane, ako me razumeš, to sad oni postaju, čini mi se, malo kao da su se osrbili. To mi deluje kao na nas. Vidite, kod nas je uvek bilo to. Ja se sećam kad sam ja bio mladi inženjer i onda odjednom došlo to, na primjer, 90. godina, došlo da ne sme da se puši u kancelarijama, pazi. I onda svuda oni stavili natpise, stigo od slobe, ne sme zabranjeno pušenje. I ja dolazim sutra, svi puše po kancelarijama, a svuda oni natpisi ostali, znaš. Znači, ljudi li u ono vreme, sad se to promenilo, u ono vreme su oni shvatili, ajde, kako da se ne puši, pa puše se ovde godinama, sad neko postao pametan i onda smo to terali. E, izgleda da je to sada taj fazon u ovoj zapadnoj Evropi, bar u Francuskoj, jeste, evo, dete mi bilo u kafani i kaže, on meni da uzeo od tog ortaka neki, znaš, samo ti treba, znaš, ono kad ideš ti pokažeš na onom telefonu, onaj kao konobar vidi, klimne glavom i to prođe. Tako da ja mislim da će to, naročito kod nas, ne daj Bože, ako uvedu te pasoše, možda zamisliš sad ja dođem kod mene u Kalenić kafanu i pokažem onom konobaru samo onako nešto na telefonu, šta će on sad da uzme moj mobilni, pa da proverava da li sam ja taj, pa da vidi da li mogu da uđem, naravno da komšija neće, kazat će sedi tamo, šta će špricer, će vapi i tako dalje. Tako ja sam optimista, posle kad mi je rekao sin to, optimista postajem da ipak je jači narod od terora. Znaš, tako da mislim da ćemo tu bar nekako da se izvučemo iz toga. Da ja idem često po Srbiji malo što zbog snimanja, što zbog nekih drugih obaveza,
I moram da priznam da ja nisam toliki optimista, znaš, jednostavno vidim da nekako narod se deli na dve, kako da kažem, kategorije. Jedna je ona koja to totalno ne zanima, žive svoj život i ono, mislim, ne tiče ih se. I druga kategorija koja je apsolutno, koja apsolutno to se poštuje i koja, evo ja sam imao slučaj pre neki dan u SUP-u, nisu htjeli da mi daju neki dokument, neka klinkica, neka pauša tu insistira na maskama i tako dalje, ja kažem da ja tu stvarno ne nosim i to. I jednostavno žena neće da ti izde dokument i onda smo na kraju naše solomonsko rješenje, stavio sam morao sam da stavim majicu onako kao preko usta, znaš, kao pa dobro, vazi, to je sad se, što ti reče ono na početku, pitanje mozga. Vidjet ćemo šta će biti, daj Bože si ti u pravo da se narodni bunt buni i da jednostavno, opet kažem, nisam protiv, samo smatram da treba da imamo slobodu izbora, ko žele nek se vakciniše, ko ne žele nek treba se vakciniše i to je sva mudrost, nema tu mnogo mudrovanja. Ali gledaj, ja sam prošli put sam ti pričao tu priču kako u Australiji, znači oni idu po starom zapadnom običaju najefikasnijem, znači da kažnjavaju po džepu. I to debelo. Ali vidiš sad se neko setio u Francuskoj, pa sad, ajde sad i mi možemo, ne mi, nego i ovi koji su na drugoj strani mogu to da iskoriste. I onda je u Francuskoj su negde bili da su oni objavili da bi svi antivakceri, kako bi rekao, trebali da bojkotuju one prodavnice u kojima su te mere, ajde da kažem, nenormalno stroge ili, ili uopšte ako se traži. I sad su ovi u frci, pazi, ipak u nekoj robnoj kući, ako ima napolju 20% ovih koji će to da poslušaju, to je njima to je samo toliko ako ima, to je njemu ozbiljan ovako udarac na taj njegov profit. Meni se, sad ti kažem da se ja, ajde, da ispričam, ja sam pre 3 dana išao ovde kod mene u kraju i to, ajde, mogu da kažem, Grobljanska ulica, ima neki tip koji je servis za opravku ovih veš mašina, ne znam, šporeta i tako dalje. Ja, mala prodavnica i ja ulazim sam i on tamo i to ima onaj šalter kao, i ja ulazim i i on sada sa maskom, pazi, sam u prodavnici sa maskom, ja ulazim i kažem, izvinite, teo bi da pitam da li može neko da dođe kod mene kući nešto da opravi. A on kaže, molim vas, ne, kaže, jel imate, ne, ne, molim vas, neko kaže, ako imate, ne, kaže, stavite masku, kaže on meni, stavite masku. I ja onako, ne, moram da ti priznam, u momentu iznerviran, ne samo, ajde da je on meni rekao, čak, znaš kako je ono, nije važno uvek kako, šta ti neko kaže, nego i na koji način. Da je on rekao neki, da je on meni rekao, izvinite, ja sam stariji čovjek i ja se plašim korone, molim vas stavite masku, ja bi stavio masku, ja bih, ajde, stariji čovjek, plaši se, ne možeš ti sad njegove strahove da lečeš, nisi ti psihijatar. I međutim, meni onako bezobrazno kao stavite masku, jebi ga, znaš. I onako se iznervira, valjda, onako na moment, kako bi ti rekao, u tom momentu, i onako brzo razmišljam i samo se okrenem i izađem iz te prodavnice. I pomislim, nećeš ti da ga opravljaš, ima drugih, nek ide tako, znaš. A možda nisam ni trebao, jer pazi, vidim po njemu da je on čovjek koji je prešao, na primjer, tu 65. je bio onako stariji majstor, taki sad valjda samo i postoje. I verujem da je to sad kad gledaš po statistici, pazi, meni od tih svih dijagrama je bio zanimljiv da pogledam statistiku, ako i u nju veruješ, naravno, koliko je ljudi vakcinisano u odnosu na starosnu grupu. I onda vidiš da je kako se ide ka starijim, tako to drastično raste. Tako da je tad, kad sam ja gledao, nije se promenilo, pazi, broj vakcinisanih do 18 godina, znači, je bio 0,3%. 0,3%. E onda broj vakcinisanih tamo, ne znam, od 29 do 40 je opet negde ispod 30% i onda skače ova grupa, najžešća je ova grupa od 70 do 80, oni su negde 70% skoro, a opet oni preko 80, za divno čudo, oni padaju opet. Pazi, ovi koji su najstariji ubedljivo, oni malo padaju, ali ovi tako u 70. godinama, valjda kad je
verujem kada je kod čoveka najveća strah od smrti, jer ovi preko 80 oni psihički tu strah gube, to pokazuje psihijatrija, zna? Ali ovi koji su u tom dobu da se najviše plaše, a verovatno i da su najmanje obrazovani, oni su tu najvakcinisaniji, i onda pretpostavljam da sam baš nabo, što bi se rekao, čoveka iz te grupe. Ne treba mu ni zameriti, ajde, jer ovde imam utisak, ti si jednom to pomenuo, da ova vlast ovde, to je meni ovako zanimljivo. Evo sad sam pročito, ko velim, ajde da kad pričam s tobom da vidim šta je aktuelno, pa evo dok mi pričamo najaktuelnije ovo u Crnoj Gori, hoće li ovog već jednom da ustoliče ili neće vladiku i šta će da se desi. Ali meni je tu u Crnoj Gori zanimljivo da ako imaš dve, da kažem, kad sve onako očistiš levo i desno, onda vidiš da je to u stvari na kraju sukob između Mila i Vučića. Vučić drži svoje Crnogorce tamo i hoće da napravi, ali što je zanimljivo, da obojica hoće, da je obojici cilj da se tu napravi neko sranje, a ne da se smiri. Obojici odgovara i jednom i drugom odgovara da tamo nešto pukne, da se nešto mlate, svako svakom iz svojih razloga. I tako ja da gledam da ovde, čini mi se, voleo bi da nisam u pravu i voleo bi da mi ti prokomentarišeš. Mislim da ovde nekom odgovara da ovde bude, da upotrebim taj izraz, frke, a ne da bude mirno. I zato nas sada, pored toga što raspodeliše i na četnike i partizane i na, ne znam, leve i desne i Vučićeve i ne Vučićeve, sada nam ubacuju još jednu novu svežu podelu na vakcinisane i nevakcinisane, pa sad mi treba da se među sobom pokoljemo, razumeš? Što je budalaština totalna, ja mislim da bar ove antivakcere apsolutno ne zanima da li će neko da se vakciniše ili neće, pa ko hoćeš vakciniši se svaki dan, pazi, svaki dan idi. Preteška je reč antivakcir. Možda su to pre ljudi, opet kažem, borci za slobodu mišljenja, delanja, jednostavno, zašto nam se nešto nameće, to je, ja sam protiv nametanja, znači, apsolutno. A što se tiče priče o Crnoj Gori, to je, tu si apsolutno u pravu, to da je, to sukob, generalno sukob Mila i Vučića, i da je to jednostavno najvjerojatnije sukob oko nekog tržišta, u pitanju je lova, nema tu ni ljubavi, ni mržnje, ni bilo čega, pare su u pitanju. I nisam ubeđen, meni ono što je meni zanimljivo, ja često slušam to, samo da ne bude sukoba, evo sad ova zadnja dva dana, šta će biti i tako dalje. Ja postavim pitanje, a šta očekujete da će biti? Što niko ne ume da mi objasni, kaže, sad očekujemo da će, ne znam, Žika da jurne ovamo, Pera tamo, Mika tamo, razumeš? Znači, prosto, znaš, jednostavno svi nešto pričaju o tome, bit će sukoba, a niko ne zna da konkretno kaže, znaš, ono, izazvaće ih taj i taj, ono, vidi to, ono se sprema i tako dalje. Znači, prvo to. Drugo, moram da priznam da ja uopšte svim tim događajima koji se dešavaju u toj srpskoj pokrajini ništa ne verujem. Jednostavno, oni su foliranti uvek bili, foliranti su i sada, znači, mislim da je to priča koja se naduvala da bi se opet neke druge, mnogo važnije i mnogo bitnije priče sakrile i pokrile i prikrile, i mi se sada bavimo dole, da li će, ne znam, da se pobuni protiv patrijarha ili neće se pobuni protiv, dobro sam rekao, da, budućeg patrijarha, ili neće, da li je to ovo ili ono. Mislim da je to opet naduvavanje i opet nas zaluđuju sa nekim glupostima, a eto, počela je na školska godina, decu nam teraju da nose maske u toj školi, vazduh udišemo, ko zna kakav, voda nam je izgubila potpuno ukus ili dobije ukus neki neobičan, znači, ajde se bavimo bazičnim stvarima, ljudi, pomrćemo na drugoj strani dok se mi bavimo da li će, ne znam, dole u Crnoj Gori nešto se desi. Ma neće desiti ništa. Nikom to ne odgovara, loše je za biznis, jednostavno gube se pare, niko nema interesa da se izazove bilo kakav rat dole na verskoj osnovi, niti je to moguće izazvati zato što većina stanovništva ipak sviđalo se nekom ili ne pravoslavno dole. I onda sam taj rat bi bio sumanut, ko bi ratovao, mislim, na strani ovih milogoraca, to ne verujem, čak i oni koji su za tu politiku, ne verujem da bi išli do kraja, da jednostavno malo ko tamo sme da stane i da kaže nešto proti Svetog Vasilija. Znaš, to je, treba imati čuku pa krenuti na neke velike svetinje koje postoje u Crnoj Gori, tako da to treba da si baš
baš potpuni psihopata ili da ne veruješ ništa. Znaš, tako da to nisam ja ubeđen da će to baš tako da bude kao što se priča, nego to je jednostavno upravo to što si ti rekao, Marić ekipa, naduva se sukob, pravi se od toga ne znam šta sad, ono kao to će neke tamo horde, legije, ovo ono, ma nema ništa toga. Ali, Nenade, da ti se pohvalim, ja sam, na primjer, imao tu, ajde da ne kažem sreće, nego ajde tu priliku da sam do sada, zato što sam se bavio tim pitanjima, ti na primjer verujem da nikad nisi bilo na toj hirotoniji ili u stoličenju vladike. Ja sam bio u Australiji 3 puta i 2 puta ovde u Srbiji. I sada, pazi, ti sad imaš, ja mislim da ne preteram, znam da imamo 40 vladika, ali imamo nešto manje tih eparhija. Znači, ja mislim možda imamo negde 30-ak tih eparhija, između ostalog 4 imamo u Crnoj Gori. Ima ona Nikšićka, Budljanska, ne znam kako se zove, jedna je ova što je sada Jonikija, ali ti imaš i vladiku Nikšićkog tamo i nije ovaj jedini u Crnoj Gori. I sada ja kad sam bio na tim hiratonijama, znači tu obično dođe patrijarh hiratoniše novog episkopa i tu dođe jedno 4-5 episkopa i napuni se crkva od vernika i i posle toga se napravi neka večera, ručak, u stvari kao trpeza ljubavi. I sada, ako je to, na primjer, ajde u Šumadiji, na primjer, imao si hiratoniju kada je tu dolazio, ili u Žiči, na primjer, u Žiči si imao da je bio vladika, da je upokojio se prethodni vladika, pa da ga je onda zamenio drugi Justin koji je tamo istimo, kažem kao primjer. I ti imaš tu hiratoniju u toj crkvi, što je zanimljivo, sutradan u novinama, tu vest da je bila ta hiratonija, na primjer u eparhiji, ne znam, Timočkoj, vrlo, vrlo teško da ćeš da nađeš u bilo kojim novinama, ili ćeš možda u politici na predzadnoj strani da nađeš jednu kratku vest da je patrijar Porfirije hiratonisao tog i tog u crkvi toj i toj i tako dalje. A sada, pazi, od tog istog čina koji je izrazito religiozni, pazi, crkveni, nema veze sa svetovnim, sa svetom, jer se tu, sada ti imaš da su ovi, pazi, pa su odustali od toga. Oni su predvideli, bili vatromet, pazi, vatromet posle toga. Oni su predvideli narodno veselje ispred, sa pevanjima i tako dalje. Pa su predvideli čak da Vučića zovnu da dođe tamo. Pazi, na obično nije tu uopšte taj Joanikije, nije ono uopšte što posebno visok u srpskoj crkvi. Mi imamo 4 mitropolije, jedan od te 4 i on, znači ništa, ajde sada, ne znam šta, nije to, to je eparhija kao i svaka druga. Ali što ti reče, ova medija, ovi Marić i ovi ostali su od toga napumpali i ovi su ga pumpali tamo bez veze. Tako da je to sve naravno veštački napravljeno, a najmanje sa razlozima crkveno-religijosti. Najmanje, pazi, najmanje. Ja sam imao prijatelja s kojim sam bio u Australiji pa došao u Crnu Goru da sarani oca. I on je imao problema jer nije mogao popa da nađe jer ih ima tamo vrlo malo, išao u treće selo. Znači, daleko od toga da su Srbi u Crnoj Gori, ne znam koliko religiozni, neki fanatici, nikad to nije bilo, da ne kažem čak i kontra. Tako da je ovo jedna velika, velika prevara, ali vidjet ćemo, jel tako, sad za ovaj vikend. Moja je prognoza, kao i tvoja, ako bi se kladio, da će ovo da prođe bez incidenata, da će da bude mirno, možda će neki tamo da baci neki paradajz na nekog, pa će ovi da oveličaju, evo paradajz udario sveštenika, ali ipak će to da se smiri, a posle šta će da bude, vidjet ćemo. Evo, ja nisam neki analitičar i sad neki vrač pogađač, ali meni je samo nekako to indikativno, znamo svi da se izbori približavaju i po moje nekoj onako sudu to je sve jedna igranka čisto u svrhu izbora i ničega drugog, kao što je znači Vučić pomagao Milu kad su bili njegovi izbori, kao što je pomagao Kolindi kad su bili njeni izbori, tako dalje. Znači, prosto to je, ovde je sada
ovde je sada tako, takav adet, da kažem, običaj postao, da jednostavno se međudržavne, pošto smo svi, ali tako isto, da ne kažem šta, onda se pravi, a podelili su nas u nekoliko država, onda se oni dogovaraju, pa tako jedni drugi dižu te takozvane nacionalne tenzije, jedni drugima, i onda to se koristi u svrhu, u izbornu svrhu, i to je sve. A narod se loži, narod gubi vreme oko toga, zamajava se, ne znam tu da li će biti ovo, da li će biti ono, neće naravno biti, mislim, niko nema u interesu, sukoba će najverovatnije biti, rata će najverovatnije biti, taj famozni treći ili četvrti, već kako ko hoće da ga zove, svetski se negde zakuvava, ali ovaj, to sigurno se neće desiti zbog Crne Gore, niti ne znam, zbog sukoba Srbije i Hrvatske ili ne znam čega, tako da, ovaj, apsolutno si u pravu i slažem se, nema tu ništa to. Ajde da vidimo, eto, samo da sledeće nedelje ćemo se ili izvinjavati što smo pogrešili. Tako je, i to je ovaj, i to treba da se uradi uvek, i bi ga ovdje se niko ne izvinjava, ovaj, trebalo bi da se i taj običaj uvede u... Samo jedno kratko pitanje za kraj, a to je, prošao sam relativno skoro, pre neke par dana gradom, i vidim srušenje depo. To je relativno tvoj komšiluk, ovaj, a primećujem sada po mom nekom košeluku ovde na Voždovcu, znači bukvalno svaka livada se sada pretvara u građevinsku zonu i to je sad na tom nivou da to stvarno više nema smisla, jednom ćemo ta neka periferija kao što je Voždovac ovaj, postati kao, ne znam, ono, doći ili stari grad gde ruše zgrade, gde se ono zidaju jedno, a baraju zidove drugih kuća. Ovo se stvarno više nije normalno, ovo je... Ali moram da priznam da je to rušenje depo strašno pogodilo. Kakav je tvoj stav po tom pitanju, s obzirom da je to ipak jedna stara zgrada, da imamo neku emociju, bar sam ja imao? Ja sam se iznenadio, Bože me oprosti da sad to povežem, ja sam bio na daći jednoj, jer je umrla jedna gospođa, ali Bože me oprosti, bila je i preko 90 godina, pa smo onda otišli na daću, ali to je bila neka grupa, ajde da se ne hvalim, ovih starijih stanovnika Vračara, kako bi rekao, ajde ovih originalnih, a ne ovih novodošlih. I tu se skupilo nas 30-ak na daći, ovo ono, i onda slučajno je me iznenadilo da je naišao, sad ajde u priči, topik, gde su se čak dve gospođe, pazi ovako u mojim godinama, 60-ak, jako onako ovaj ljutito pričali o tome da treba sada da nam se sruši kafana Orašac. Orašac je kafana koja je tačno preko puta Vukovog spomenika, pored, i ona sad treba uz depo valjda da se sruši. A to je, kako bi rekao, ovaj legendarna ovde kafana koja je zadržala i sad, evo ona još uvek radi dok se ne sruši, to je kafana koja je ostala neko predratne, znaš, ono ima šaršave, sifon, sode i tako dalje, će vapi ražnici, i čak su sad uveli i tiha narodna muzika, onako sa violinom ovaj, da svira tamo. I onda je, ja sam iznenadio se, meni isto žao tog ovog Orašca, ali sam se iznadio da je čak i veće uzbuđenje kod ovih žena, što je zanimljivo. I onda je opet neko kao ti onako ljutito rekao, pa dobro, i doći da nam ostave ovi nešto, kaže, evo srušiše sve i neke ovaj ikone grada, kako bi rekao. E sada, ne znam što, ne verujem da će išta moći da se promeni, ali ja sad je pitanje ovaj tačno se vidi ovaj da smo mi tu ne ispadamo neki divljaci koji ne cene ni svoju prošlost ni nešto. Ja sam ti pričao kao jedan veliki utisak, ja sam bio u Švajcarskoj, to ti je isto u Švajcarskoj, na primjer u ovim, da kažem, starijim zemljama, u Švajcarskoj, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Češkoj, gde sam bio, u Slovačkoj, u Mađarskoj, pazi, ti u tim državama, da ne kažem, ajde, Švajcarska je malo onako, kako bi ti rekao, uvek se smatra za najveću, ali pazi, u Slovačkoj, na primjer, tamo u Bratislavi, njihovoj, ovaj, koje ti ne možeš da srušiš zgradu koja je starija od 50 ili od 100 godina, ne možeš nikako. I te zgrade se konzerviraju svuda, pazi, svuda u Evropi. I ovaj jedini, pazi, valjda grad ovaj evropski koji to ne radi je ovaj Beograd, jedini. Znači mi smo jedini gde imaš neku malu ulicu, evo na Vračaru imaš takih primjera koliko hoćeš,
imaš one 3-4 lepe zgradice starije, tu dođu buldožeri, rasture sve, izravnaju i naprave na 6 spratova, razumeš, apartmani. E sad možda neko to i smatra da treba, ali ovaj, to je najverovatnije, naravno, ovde se naveliko priča, ja ne mogu da kažem da verujem u to, ali bar 10 ljudi sam ovaj, čuo tu priču da su pare koje se ovaj, za tu gradnju, to je pranje para, valjda najveće pranje para u Evropi koji postoji od ovih narko poslova i da se prave ti stanovi. Tako je, čak još kruži priča da su najveći zapravo investitori šiptarski i ovi dileri. Pa dobro, pazi, naveliko ovaj, kruži priča, ali ti na primjer sad saznaš da je, rekao sam ti to prošli put, da je zgrada koja je ovde preko puta Narodne biblioteke na 5 spratova, ovaj, i ne znam, ti možda pretpostaviš ovaj, samo ne znam koliko miliona košta gradnja ili koja je vrednost, da je tu ovaj, znači vlasnik toga čovek koji je ranije radio, razumeš, u koridorima Srbije. Pa onda drugi ti je, razumeš, neki ovaj Šarićev rođak koji preko toga ovaj pravi pare, a treće su možda i neki Arapi ovaj koji tu sad svoje pare peru. I onda znači ta ekipa ruši ovaj onaj originalni Beograd i pravi nam ovo. A opet, znaš, moram da priznam, verujem, ne znam kako je na drugim mestima, ali ovde gde ja živim, Vračar, verujem da smo mi najugroženiji ovaj tako deo grada po tome, zato što smo nekako postali popularni za ove ovaj Montenegro graditelje i heroinske ove kokainske ovaj investitore, i stvarno ja ovde će strašno da bude, ovde je najgore, ajde znaš i ti, ja imam jednu ulicu ovde pored mene koja je 150 metara ulica, mala, se zove Trnska na primer, i tamo u toj Trnskoj kad sam ja ovaj, išao u osnovnu školu, verujem da je bilo bar 5 puta manje stanovnika nego sad. Su bile sve one prizemne kućice, a sad su sve podignute ove zgrade. I sada tu apsolutno ne može da se nađe parking. Znači ne može, uopšte ne može. To jedino, ako si izuzetno srećan, pa prolaziš, a neko izađe, a ti uđe. Znači tu parking mesto slobodno 24 sata, 365 dana u godini ne postoji. Znači te posledice, te tog rušenja starih zgrada i podizanja novih, ovaj, nisu samo da mi uništavamo lepote ovog grada i našu istoriju uništavamo, nego i da pravimo gore mesto za život nego što nam je bilo. Znaš kako, gore. S obzirom da mi kao našu najznamenitiji deo Beograda ističemo strancima splavove, onda je potpuno normalno da jednostavno nemamo odnos prema zidanoj gradnji, da nemamo odnos prema zgradama i kućama koje tu stoje, kako ti kažeš, 50 i 100 godina, neke i duže. Jednostavno, nije to počelo samo sa ovom vlašću, to se radi već od 5. usudio bi se reći od 5. oktobra, sve i ranije, a sa onda se ubrzalo. Znači, mi čak uništavamo i one zgrade koje su pod zaštitom države. To je vrlo interesantno. Ja sam bio u prilici da u jednoj od najznamenitijih grada u Beogradu, spolje su ostavili fasadu, a unutra su sve promenili. Znači, i ono što je bilo od Prvog svjetskog rata i ono što je bilo, znači, za vreme komunizma, sve što su davali korisnici i neke lepe detalje, to je sve zarad nekog biznisa uništeno, stavljeni su oni egipsko-kartonski zidovi, znači to je tuga za videti. Ja sam, ne znam što da kažem, ja sam bio onako prilično zgrožen i onda razmišljaš kome da se žališ, kao, pa mislim, ne se žališ nikome zato što je vlasnik jedan od ovaj, poznatijih demokrata i tako dalje i tako dalje. Tako da... Pa dobro, da se ti sećaš prva ta, ja sad navalio na kafane, ali pazi, kafane su deo našeg identiteta, istorije i to je isto i na zapadu. Da, i najstarija kafana koja je srušena, uništena, bila je predratna kafana, zvala se Tri lista duvana. Bravo, nju se uči, tako je. I Tri lista duvana bila bre čuvena kafana Boemi između dva rata i tako dalje. Ali ja sam, na primjer, bio prijatno iznenađen kad sam bio jednom u Londonu, pa uđem u neki tamo pub, odvede me neki prijatelj, a on, pazi, netirnut od, na primjer, 27. Unutra, pazi, i
enterijer i spolja, oni namerno ga ne diraju, pazi, ne diraju ga uopšte, ni jedan detalj. I sad ja ne znam, to su one što mi sad zovemo, mi sad pravimo, pazi, etno sela, ne znam, nova, a ona stara uništavamo, tako i ovdje. Znaš kako je od tih kafana mogla da se napravi neka atrakcija i za turiste i za sve, da vide ljudi da smo mi grad koji ovdje postoji, a ne da vide, ja opet prolazim pored onog Beograda na vodi. Onda je u svoje vrijeme neko lepo rekao da takvi gradovi kao što je Beograd na vodi, oni se dižu, tačno je, i prave se u Kanadi, u Australiji, u pustinji tamo, razumeš, oni ih prave tamo Dubaju ili negde, ali tako nešto se ne pravi u Pragu, ili se ne pravi u Beču, razumeš, ili se ne pravi u starim gradovima koji imaju svoju istoriju, to staviš negde sa strane, a taj grad održavaš, paziš ga, maziš ga da ostane onakav na ponos tvoje nacije, da mi pokažemo te korene. I on, znaš, ludi Vuk Drašković je jednom rekao da je svaka naša taraba starija, seoska taraba, ako se sjećaš, da je starija od američkog ustava. I mi imamo ovdje po Beogradu mnoge, mnoge stvari koje su daleko starije, ne od američkog ustava, nego od Kolumba. Pazi, mi imamo i sada ti imaš Kalimeljan koji je pod zaštitom UNESCO, razumeš, koji je gdje su Kelti, pazi, vekovima pre nove ere prvi napravili negdje to utvrđenje, i sad palo na pamet nekome da pravi žičaru, pazi, cirkusku sa svetlima, razumeš, da odbije deo tih zidova da bi mogla sada neka luda žičara tuda dođe. Ko to može da padne na pamet samo mentalno za ostalim ljudima, divljacima? To samo jednom divljaku, najgore koni što su tamo Palmiru rušili oni ekstremisti, razumeš, nešto što je staro 3000 godina, oni ili one bude, znači ta divljaštvo jedno, divljaštvo da ti neku kulturu ili civilizaciju uništavaš sada, to je već čisti ti, razumeš, Taliban, onaj koji sad hoće da otkine deo Kalimegdana da bi dobro legla ona ona kabina kad dođe tu, što je jedna strašna stvar, strašna. I hvala Bogu da se tu digo narod, koliko vidim, ne pratim tu situaciju, ali izgleda da je to zaustavljeno. Ja koliko čujem, oni priča se da će se to nastaviti, jer je to odlična ideja, to je turistička, ne znam, potencijal veliki. Meni je još gore bilo, ja nisam znao nešto, ja kad je bilo ovo rekonstrukcija Slavije, onda ajde, ja kao rođeni Beograđanin nisam znao da je tu pre rata, znači pre nego što su stavili ovaj spomenik Dimitrija Tucovića, znači tu je pre rata bila predratna fontana, pazi, predratna fontana koja je bila tamo iza rata. I znači ovaj naš Beograd je nekada bio praktično samo do Slavije, od Slavije ovdje sam ja, gdje sam na Vračaru, bile močvare, pazi, močvare bile. Znači Slavija Terazije je bila i konjska zaprega koja je vukla one tramvaje. Znači to je suvi centar Beograda, i ti pazi, svaka normalna država, svi normalni ljudi bi, ako ajde ti smeta taj Dimitrije Tucović, a i ne treba ga ni dirati, onda su, ako su već nešto menjali, onda su trebali da rekonstruiše i stave onaj original koji je bio ranije, original onaj totalni, jer je to deo tog grada. I oni prave, pazi, cirkusku fontanu koju možda kupiš na YouTube-u da šareno svetli i da peva Michaela Jacksona. Pa to je stvarno, pazi, zločin jedan, kulturni zločin. To je meni nešto najgore što sam video u mom komšiluku, a ja sam malo i vezan za taj kraj. Ako se sjećaš, bio tu i bio Skop Slavija. Čak pomenuo sam ti... Upravo htio da spomenem, izvim što se prekidam, ali bioskop Slavija je bio najstariji bioskop na Balkanu. Jeste, na tom, izvini, molim te. I on je da bi se napravio sad onaj odvratni parking koji, mislim, šta reći.
Opet ti kažem, na tom skupu aj tih malo starijih vračaraca, kad sam bio na tom parastosu, opet je ova jedna žena rekla, a što nam porušiše Slavi, ja to nisam znao. Kaže, tu je najstariji biosko-balkanski bio, kaže, što su nam i to porušili. I sad, da je bilo neke pameti, razumeš, ta Slavija je trebala da nam ostane onako kao ono, kao što su sad imaš neke delove Vranja ili tako negde, da bude ovaj potpuno autentičan, da je ostao taj bioskop, da smo ga sredili, da je ostala ta fontana, ostalo da je ostalo ono staro što je bilo kao neke zgrade, a ti ove hotele imaš prostora diži tamo gde hoćeš, pomeri se malo levo desno, ostavi taj neki kutak da možemo da se osetimo gde smo. Jer oni su to namerno napravili u svim većim gradovima. Ti kad si na primjer u Pragu, ti u jednom momentu uđeš na, tamo se zove neki tamo, mislim se zove Karlov most, pa ideš uzbrdo na neke Hračane, to tačno kad si na tom delu grada sad kad odeš, ti si kao da si ušao u, kako bi ti rekao, u istoriju, kao da si ušao u prošlost i ti se osjećaš da si sada u nekom duhu tih predaka, da to više nije ovo, ove zgradurine, nego imaš ta jednu oazu, pazi, gde je drugačije. Jer to mi gubimo ovde i to se kod nas uništava, a te stvari se tamo namerno čuvaju. Jer pazi, ja sam, na završnjem izvini kad sam se tako zaneo, ja sam vodio taj srpski nacionalni program Glas Ravne Gore i udarao sam samo ove najnacionalnije stvari. I onda sam ja pokušao da objasnim ovim mojim četnicima koji su bili malo zagreženiji, da ti ako imaš lepu reportažu kako se na primjer tamo pravi neki sir u Srbiji koji je poznat i kako u tom kraju prave taj sir i da imaju neku kao izložbu i tako dalje, ja na primjer napravim tu reportažu ili neko vino ili sve to, i to je isto toliko nacionalno ko pesma o Topole pa na Ravne Gore. Isto je to nacionalizam neki, zapravo, onaj izvorni dobar, zapravo je mnogo nacionalnije. Ne, ajde da ne preteramo da je nacionalnije, nego oni kažu, ne znam, što nisi sad objavio, ne znam, za Čiču kad je išao preko Romanije, u redu je to, bazi za Čiču gde je išao, ali isto tako je nacionalno da objaviš nešto naše izvorno i tako dalje. I isto tako je ovi što se deru, znaš sada, što su ovi, kako bi ti rekao, izlog nacionalisti sada, ne znam, ovaj, sad ćemo himnu, što se ja slažem s tim, ali to su sve opet propagandni potezi zbog ovih izbora koji idu. A ako si ti nacionalista, srpski u pozitivnom smislu, ti ćeš najbolje da pokažeš na cijenjenju i poštovanju tradicije i istorije, a to ti je očuvanje grada. To ti je direktno to. E sad kad ti dođe onaj divljak ko što je Vesić, pazi neko, a opet i on je teledigovan, ako ti imaš neko ko je rođen ili vuče korine iz nekih bosanskih sela, razumeš, ili ne znam odakle, pa onda dođu u Beograd i onda se ne prilagode. Pazi, imaš ljudi koji su ovde došli u Beograd, ko zna odakle, i odnos su shvatili i koji je grad i šta je i prilagodili se, ali imaš ovih ovaj koji su došli iz tih krajeva i koji imaju valjda neku nostalgiju ili neku, čak mislim, posledstvo želju da ovo unište. Da unište, da bi njemu to njegovo selo bolje izgledalo, ali da tako izgleda. Nem da dam ovaj komentar, nije to, ja sam isto tako razmišljao, to je, ne znam, došao od negde, ne. Svi su mi u suštini, kad se podvuče crta u prvoj, drugoj, petoj, nije bitno, 12. generacije, yes, negde došli. Ja mislim da je razlika između Vesića i nekog čoveka koji je sišao, možda čak i sa Vrške Čuki, pa nije takav divljak, ovaj, kao što je on, slažem se, je samo u vaspitanju, znači u poštovanju. Jer ta Vesić ekipa i ekipa, znači, koja već postoji ovde stotinjak godina, oni su samo nevaspitani. Prosto svugde je, oni ne poštuju tu starinu. Jednostavno, mislim da je to samo pitanje kulture i vaspitanja. Znači, nema veze odakle je čovjek došao, ako je on vaspitan, ako iz normalne, zdrave porodice, što ti kažeš, domaćinske, on neće ništa rušiti. On će hteti da unapredi to što ima, a ne da ruči to što ima da bi zidao nešto što je potpuno neprimereno. 1903. smo mi ubili tu pristojnu, kulturnu, vaspitanu, domaćinsku Srbiju i došli su ovi vagabundi koji su stalno nešto rušili, želi nešto novo, uvodili nam i drugi jezik, drugo pismo, druge brojeve i tako dalje. Tako da mislim da je samo pitanje vaspitanja.
Ja bih samo da završimo, mnogo smo se raspričali, ali hteo bih da ti predložim, ako već to nisi napravio, pa da mi kažeš što sam ja već napravio, jednu emisiju, a tu bi ti bio čak, koliko te znam, i stručnjak, ali kad baš je povezano sa ovim, kao što mi ovde uništavamo te stare kuće i pravimo ove nove, po meni paralelan, a još tužniji primjer je da na selu ljudi šljive, ranke, razumeš, iskopaju i posade neke američke sorte, razumeš. I mi imamo uništavanje tih, ako znaš i sam, tih kako se zovu sorte, jeste, i meni, pazi, baš juče me sad to podsjeti, ja ne mislim mnogo o tome, nego juče mi jedan čovek koji je iz Šumadije tamo onako strasno objašnjavao koliko je ta ranka bila u svakom slučaju bolja i za sušenu šljivu, i za pečenje rakije, i za održavanje, u svakom slučaju je bila bolja. I bolja se rakija pravila i bolji kompot, i kažem ti posebno čuvene sušene šljive. On mi je rekao neku cifru da smo mi, ne znam, između dva rata, ne znam koliko tona tih sušenih šljiva. Ja mislim da je njegova računica bila da smo mi 100 puta više izvozili sušene šljive negde tamo 20. godina nego danas. I opet, pazi, isti sistem, ti ne možeš neku šljivu nađeš na pijaci negde, nigde, razumeš. A to su one sorte koje nisu prskane, nisu, ne znam, modifikovane, nego prave, i stvarno, pazi, nije da mi imamo sad neku tu nostalgiju, ali ako probaš, ako imaš sreće da od nekog seljaka na pijaci uzmeš kilo dva onih naših malih šljiva, jedeš ih, vidiš da je to nešto što je 3 puta bolje od ovih novih. I to je, kažem ti, potpuno vezano sa ovim, ali ti si meni, ja mislim da sam i ti pričao, da tu imamo i vrste i ovaca i goveda i povrća i onih originalnih koji su bili najbolji i koji smo mi isto ko ovi zgrade iz nekih ludačkih razloga, možda i nevaspitanja i ko zna, nismo sačuvali da imamo, i čak to je prevara jedna, pazi, to su verovatno te seljake palili da će on sad veće pare da zaradi na, ne znam, pola hektara ako ima ove nove šljive, a ne originalne. Ja čak mislim da je tu i računica slaba. I računica slaba, jer ćeš ti od ovih imati možda manje rod od ovih naših šljiva, ali ćeš da napraviš kvalitetniji proizvod koji možeš skuplje i da prodaš.